U Novom Sadu danas pretežno sunčano. Jutarnja temperatura je iznosila 4 stepena, najviša dnevna 16. Duva lagan jugoistočni lahor brzinom od 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1028 milibara. Sutra u našem gradu takođe pretežno sunčano vreme, jutarnja temperatura će biti 5 do 21 stepena u toku dana. Duvaće lagani južni vetar brzinom od 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak iznosit će 1023 milibara. Narednih dana u Novom Sadu pretežno sunčano do petka, kada će uz promenjivu oblačnost biti uslova za kišu, dok nas u nedelju očekuje razvedravanje. Jutarnje temperature će u ovom periodu biti u intervalu od 4 do 13 stepeni, a maksimalne dnevne od 14 u subotu do 23 stepena, koliko se očekuje u četvrtak. Očekivane biometeorološke prilike povoljno će uticati na većinu hroničnih obolelih i osetljivih osoba. Izvestan opre se savjetuje asmatičarima tokom jutarnjih sati.